Savremena nastava i izučavanje biološke grupe predmeta ne može se ni zamisliti bez mikroskopa. Zato je Srednja tehnička škola Nikola Tesla u Šidu i odlučila da za potrebe svojih učenika sa poljoprivrednog smera nabavi ove savremene instrumente za izučavanje nevidljivog dela sveta. Ovih dana smo dobili opremu donaciju Evropske unije. To je u sklopu nečega što već godinama traje. Ovo je druga faza, mi učestvujemo u sve tri faze opremanja. Naime, za razvoj srednjih stručnih škola Evropska unija već davno opredelila određena sredstva i rekao mi smo uspeli u nekoliko faza da dobijemo značajne sredstva. Verovatno se sećate i naši gledalci sećaju da smo 2011. opremili kabinet informatike baš u strahovito skupom i kvalitetnom opremu. Znači, ovo je nastavak te donacija i dobili smo 15 mikroskopa za učenike koji su zaista kvalitetni, uveličavaju 600 puta, reda veličina je svaki mikroskop košta oko 63.000 dinara i ovaj profesorski koji uveličava 1.000 puta sa kamerom da može s pomoć laptopa da se prenese direktno na video bim ili televizore. Pored toga dobili smo pehanometar i peć za žarenje koja je gabaritna pa je nismo ovde doneli. I sveukupno je donacija oko 1,5 milijuna dinara. Znači, to je neka faza sada završena, a već za početak sledeće školske godine poljoprivredni tehničar će dobiti plastenik, to će biti sigurno montirano do početka školske godine. Plastenik koji tek treba da stigne sledeće godine u mnogome će doprineti da se praktična nastava na ovom predmetu značajno unapredi i podigne praktično znanje na jedan viši nivo.